Ova poučna priča pokazuje koliko odricanje od vere ne može da bude izbor ni u najvećoj nevolji i nesreći, jer otpustiti svoju veru znači izgubiti sebe. Živeo jednom jedan paganski car i pozvao je hrišćanskog episkopa i zahtevao da se ovaj odrekne svoje vere. Ali je episkop rekao, ne mogu to da učinim. Car se prognevio i uzviknuo je, zar ne vidiš da je tvoj život u mojoj vlasti? Znam, odgovorio je episkop, ali dozvoli mi, care, da ti postavim jedno pitanje. Zamisli, care, da je tvoj najverniji sluga dospeo u ruke tvojih neprijatelja. Neprijatelji su na sve načine pokušavali da ga nateraju da te izda, ali ispostavilo se da ti je on veran. Tada su ga neprijatelji, skinuvši mu odeću, isterali i ismejali. Sad mi reci, care, kad ti se ovaj sluga, ismejan i obnažen zbog vernosti, vrati, zar ga nećeš nagraditi čašću i slavom zbog poruge? Zar mu nećeš dati najbolju odeću kako bi pokrio njegovu nagotu? Naravno da ću tako postupiti, odgovorio je car. Ali zašto to govoriš? Tada je episkop odgovorio, care, možeš da skineš s mene ovu zemaljsku odeću, odnosno da me lišiš života, ali Gospod, moj gospodar, obući će me u novu, lepšu odeću. Kad je ovo čuo, car se zamislio, a onda je pustio episkopa i više nije zahtevao od njega da se odrekne hrišćanske vere.